najavih ja već našu novu rubriku koja je od danas, pa čekat će vas svakog četvrtka u sklopu emisije Puls Srbije. Moje drage kolege, sreteće javne ličnosti na raznim lokacijama u gradu i razgovarajte s njima na razne teme, zanimljive, interesantna pitanja, a u to ćete se uveriti evo već u narednom prilogu. Evo, počet ćemo sa novom rubrikom, 36 pitanja, pa evo da krenemo. Kako još počinje vaš dan, osim čuvenom mantrom, dobro jutro, lutko? Čuvena mantra dan mi počinje kada se probudimo, da se otvorim prozore, otvorim vrata od terase, pogledam u nebo i zahvalim se Bogu što sam živa, zdrava i što me ništa ne boli. Dovoljan razlog da uživam u životu. Da li ste ranovanilac? Jesam. Mada sam, ja imam kreativna neka ludila, ja noću radim, ali kao neki biološki sad da se ujutru budim rano, ali ništa to meni ne smeta. Kako je trenutno vaše stanje uma? Moje stanje uma je fantastično. Bez obzira na sve što se dešava, stanje uma mi je fantastično, jer na sebi radim skoro 25 godina. Jer od uma sve potiče. Koji period života ste evocirali sa osmehom? Pa svaki period života je kod mene bio i osmeh. Bile su suze, ali bili su i osmesi. Prema tome, sve je to deo života. Ne može. Aha, evo. Da li verujete u život nakon smrti? E, to je pitanje koje sam ja postavila čuvenom protojereju Dragomiru Sandu, koji je inače profesor, koji nije umeo da mi odgovori na pravo pitanje. Da li ima, jer u stvari naše telo je u stvari samo odelo za našu dušu. Da li se naša duša seli u neki bolji i pravedniji svet? Ja u to verujem. Ali niko ne može da objasni ili nas niko nije obavestio gde je otišao, da li u pakao ili u raj. Ali verujem da posle života postoji život. A postoje li danas za dobri pravi frajeri u Beogradu? Postoje li danas pravi frajeri u Beogradu? Nažalost, ja sam odrasla u vremenu kada su ti frajeri zaista postovali. Za mene dobar frajer mora da... Nije onaj frajer koga zamišljaju današnje devojke koje imaju višak silikona, manjak pameti i talenta. Dobar frajer ne mora da bude ni mnogo lep, ni mnogo mlad, ni mnogo bogat, ali mora da ima nešto. Mora da bude intelektualac, mora da bude duhovit i što je najvažnije, treba da ume da voli. Ako ume da voli, ne bi mu dozvolila više ništa drugo da radi. A koja je najveća greška koju danas prave, eto, današnje devojke? Pa zato što današnje devojke su u stvari odvojile muškarce, jer su počele, ono što ja kažem, višak silikona, manjak pameti i talenta. Način obraća, svi su isti, sve devojke su iste. Svi imaju tu neke kosurdače, sve imaju botokse, silikone, avione... Svi maštaju za nekim velikim parama, za automobilima, dobrim satovima i u stvari su odvojili. A u stvari muškarac voli tajnu. Devojka ne znaš da li je krenula u kupatilo ili je krenula na neki prijem da ide, tako izgleda. A muškarci vole da skidaju ženu sa preko 7 velova. A koliko muškaraca je zbog vas izgubilo glavu? Boga mi jesu. Boga mi jesu. Čak izašla sam u 3-4 knjige, od kojih mi je najmilija od Slobodana Savića. On je kulturni urednik na Radio Beogradu. Napisao je knjigu Za njima su mnogi gubili glave. Među njima sam bila i ja. Međutim, ja to nisam shvatala. Meni nikada lepota nije bila ulaznica za bolji život. Ja sam radila na sebi i nisam bila ni svesna. A da li je bitno da muškarac bude imućan? Pa, da bude imućan u onom što sam rekla.
u svom intelektu, u svojoj duhovitosti i svom umeću da ume da se udvara. Ja kažem da je poljubac za laku noć mnogo erotičniji nego probuditi se sa strancem u noći. Kada bi godinu dana morali da slušate samo jednu pesmu, koja bi to pesma bila? Pa Ružica ružo ruška, koja je posvećena meni. Šta mislite, da li su vas žene više ogovarale ili su vam potajno zavidele? Uopšte ne obraćam pažnju na to, da li su me ogovarale, da li su mi se divile, samo znam da u poslednje vreme sve mi se više i više divile.